I jednog dana se on žena istira iz kuće. I kako ona izašla iz kuće, u mene je svanula. Ja kajem odlično. Evo, trauma je stotno puta lakše. Lego, okrenem se jedno, okrenem se drugi put. Mi se, ljudi moji, kuca jedan sat, kuca dva sata, isto dva sata, ja se znam. Kako ste spavali? Dobro. Ajde, ili ako ti nije mrsko, napravi mi jednu kavu. Može. Njegova veza kodnog imena Stanko dostavila mu je smrtonosni prah. Thank you.
pokojni lijek. Ilija. Ilija, zlo mi je. Generalno, ti imam dobro. Ilija, moj dragi, meni se ovo u životu nije dobro. Hvala ti imala sunuti. Telegram. Htio sam da prvi, prije vi saznate nego što je on za policiju.